Dobar dan. Danas ćemo ovu neobičnu džemper bluzicu proširivati u grudnom delu i ramenom, što znači da opet idemo da oparamo ili već kako vam zgodnije otvorimo te delove. Evo, možemo da vidimo. Ona je, trikotaža je tegljiva i može ići i do dva broja da se istegli, ali njoj ne da ovaj fil koji je vezan za ovaj deo oko rukava. Što znači da moramo da otvorimo skroz oko rukava i moramo da otvorimo ovaj deo ovde, jer ćemo morati i tu da proširimo. Idemo da oparamo. Evo, vidite kako izgleda otvorena bluza. Znači, trikotažu uvek morate da vratite na endlerici rukave da spojite kako su i bili. A ovo ćemo samo izendlati i ostaviti otvoreno da bi moglo ovo da se tegli, da nas ne zateže u ramenom delu. Ovaj deo ovde, tu ćemo dodati neku trikotažu, jer mora biti vezano prednji i zadnji deo da bi lepo padala bluzica dole ispod. Znači, idemo da ubacujemo deo po deo. Idemo deo po deo. Prvo ćemo rukav vratiti kako je bio. Sada ćemo obraditi materijal koji ne smo oslobodili od rukava. I sada ćemo ubaciti trikotažu 3 cm između ova dva dela. Da vežemo prednji i zadnji. Evo, vidite. Boja nije baš reprezentativna, ali će da veže delove. Isto tako idemo i drugu stranu i uvek nek vam rukav bude dole.
deklaraciju uvek vratite, jer nikad se ne zna kada će nam trebati hemijsko čišćenje. I sada ćemo da vidimo kako to izgleda kad je gotovo. Ove stranice je dovoljno samo izendlati. I naša bluza je gotova. Evo vidite, samim ovim kojim smo odvojili ovaj deo od rukava, trikotaža sada može da radi i neće nam biti tesna i zatezati. A ovaj deo je proširio za 3,5 cm s jedne i tako i sa druge strane, tako da je to sad sasvim dovoljno za tu veličinu. Vidjet ćete sada kad se obuče, ništa se ne primećuje. I evo, naša bluzica spremna. Samo mi znamo šta smo joj radili, da smo joj proširili i možemo da je nosimo. To bi bilo to. Pozdrav!